Kaze me krošna na rukav. Oj, le, na rukav. I u krošnata vreteno. Oj, le, vreteno. Sobrala Đurđa Svedenka. Oj, le, Sedenka. Svite si momi doj doma. Oj, le, doj doma. Ako te Frlea, koji će im peješe сега? A, Koji će ga predstaviš vidiš, ova da, Selovnica? Oj, nebesko mori crnoga, crnoga mori visoka, što si toku mori potemnela, potemnela mori pogledela.
Hoćete pak malo kolede? Jana žneje, na dva ravni gruma. Sama žneje i sama vrzuje. Ozdol ide, ne znaj nadelija. I na Jana, tivko izborula. Zašto Jano, mori sama žneješ? Pojde junak na Panađu, Dilmane, pojde junak na Panađu, pa uskači u Busta gora. Dilmane, začu mu se nešto peje. Začu mu se nešto peje, Dilmane, nešto peje, dur izbori. Junak misli slave i peje, Dilmane, ono bilo maloj mome. Nešto